Kruška je žranje, nema ništa da se jede. Ovaj dečko je stvarno pravo, u ovoj Turskoj nema ništa da se jede. Pizza od svih ovih ode slatkiš, ja mislim da bi trebao da probaš u mene. I stvarno mi je žao što gladom već 4 dana od kad sam došao, evo, bukvalno nigde ništa, nema da sede, ne mogu da nađem hranu koju bi jeo. Pošto je ovaj momak u pravo, ako možete da me nahranite kad dođem u Srbiju, molim vas.